tata, da li si spreman za noć veštica? Jesam. Ok, ja ću napraviti i dekorisati tortu za tebe, a ti ćeš napraviti i dekorisati tortu za mene. Ok, uradimo to. Da. Pa, uzet ćemo malo toga. Da. Ok. Zabava počinje. Pomešajmo prvo sa vodom. A sada ću dodati boju. Vau. Dodat ćemo Dobro, promešaj. narančastu. To je tako lepo. Da. Ovo će biti narančasta torta. Vidi tata, i ja ću napraviti zelenu tortu. Wow, dobar posao, Heidi. Ok, dobro. Vrijeme je da dodam malo boje. 1, 2, 3 i 4. Sad miješam. Mešaj, mešaj. Wow, ovo je tako lijepa boja. Wow, jako lepo. Dopada mi se tvoja isto. Hvala. Hajde da vidimo. Dodat ću malo pahuljica. I ja. O, ovo dobro izgleda. Da? Wow. Kako je lepo. I ja ću dodati čokoladne mrvice. Svuda. Hajde da miješam. Mešaj, mešaj, mešaj. Wow, sada ću da dodam gumene oči. Wow, kako su cool. Da. Izgledaju kao prave. Wow, jako je lepo. Da. Ok, Heidi, spremna? Da. Pokrijmo ih. I vidjet ćemo šta će se desiti. Ok. Uradimo to. Ok, Heidi, zamenimo ih. I uzmi moju. O, jedva čekam da vidim kako će torti ispasti. Da, i ja isto. Ok, hajde da vidimo prvo moju. Da. Ovo izgleda tako dobro. Wow, jako mi se dopada. Hvala, Heidi. Wow. Izgleda jako cool. Da, moram da je probam. Imam viljušku. Vanila. Ukusno? Ok, drago mi je da ti se sviđa. Ne mogu da dočekam, sada je moj red. 1, 2, 3. Wow, izgleda tako cool. Da. Šta je bilo? Pau. Ne, nije pravi. Ne, Nije pravi. ne. Ne, lažan je. Ne. Čekaj. Ne. Ne. Čekaj. Ne. Ne volim paukove. Čekaj. Ne, pauk. Čekaj. Hej, sačekaj, gdje ideš? O ne, pauk je u torti. Ne, lažan je. Stvarno ne razumijem zašto bežiš. Ovo je igračka pauk. To je igračka? Da. Jesi sigurna? Da, sigurna sam. Pogledaj. Mogu da vidim? Da. Sigurno? Da, vidi. Da li mogu da ga dohvatim? Da. Jeste igračka. Da, nemaš čega da se bojiš.
Mislio sam da je pravi. A sad idemo da jedemo. Da, idemo. Ćao narode, nadam se da ste uživali u epizodi, ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se, ćao i vidimo se. Ćao. Idemo. Da.